volim, ja imam dva. Još ja namjerno nisam... Auto mi dajte, da vas čujem. Enzo Ferrari. Enzo Ferrari. Escalade, ljudi, Escalade. Enzo Ferrari. Enzo Ferrari. To je Ferrari. Ma ja, to je Ferrari. To je model, Enzo model. Pičo, to ti je isto. Ne. Pičo. Pa Escalade je Objasni ti njemu. Hrana. Oprostite, moj auto niste čuo. Ne. Escort. To je Ford. Pa, ako može Enzo, onda može... Može to, može to. Čekajte, ajmo polako. Da, znači. Ovo nema smisla. A ima to. Neka se pića, znači može. Ne može. Može Majo, može. Može, ne bi mogla. Ne može. Ne može. Čekaj, Majo. Egipatska nema. Oprosti, ti si napisala engleski. Pa i ona je Filipina. Pa ja sam napisala engleski. Ne može. Ajoj, dobro je. Kako ne može? Engleski Enzo Ferrari. Predmet. Ne, hranu niste rekli. Stvarno si uporno. Hrana. Električna. Ne, hrana. Sjetilo. Nemam hrana. A ti hrana? A ti hrana? A ti? Eventale. To ja imam, to ja imam. Znači, čekaj, niko nema hranu, ja onda pišem 15 bodova, prostite. Ima i 11. Streberica. Predmet? Elisa. Emulzija. Elviton patike. Kak je emulzija? Čekaj malo. Kak je emulzija predmet? Kak je engleski cvijet? Ničo i... Kako to može biti? Emulzija ne može raditi u fotokemiku, to može pričati u rukama. Nije predmet. Istina. Kemikalija, ali Emulzija nije predmet u vezi. Je. 10 električnih grijalica. Ajmo se ne... Dobro, ovo je sad bila za... Ovo je nevjerojatno, ja imam za redom sve po 70. Ti si štreberica. Mogu nešto pre... Ajmo sad sa ovo, nema engleski cvijet, Ferrari, engleska pika, engleski pićo. Pa to ti izmisliš. Mi smo ostali na riječi, ti si skroz proširila na sve. Ne, ja sam napisao samo engleski pićo, ništa. Dobro, ajde sad. Čekajte, sam Ajde pauza da Samina, ti govoriš. Ne, Ne može. Jel može tako? Ne može. Čekaj da Maja uzme Zaigrao. Da, ovo je sad bila sprdačina, sad ćemo za ozbač. Da. A onda ne bih niš imala. Taman sam mislila da će se moći zvući engleski grad, engleska kao država, engleski cvijet, engleska rijeka, engleska životinja. Da, pa imaš tu. Nabijem vas, ne može. Sam kad dobro ne vidim čitat. Ana, daj baci pet. A nema ljudi ti filteri. Nema. Dobro, ajde.